Moskva je odbacila tvrdnje da je primila bilo kakav apel za mir u Ukrajini od njemačkog kancelara Olafa Šolca, izjavila je port parol Ruskog ministarstva spolnih poslova Marije Zaharova. Prema njenim riječima sve informacije o navodnim inicijativama Šolca su samo curenja i tračevi, naglašavajući da Rusija nije primila zvanične apele ili materijale iz Berlina, ni direktno, ni preko posrednika. Zaharova je dodala da Rusija nije protiv pregovora, ali je kritikovala njemačke vlasti zbog isporuke oružja u Ukrajini, ističući da bi prestanak ovakvih isporuka bio znak ozbiljnosti u traženju mirnog rješenja. Umeđu vremenu, njemački kancelar Olaf Scholz je ponovio potrebu za organizovanjem još jedne mirovne konferencije u kojoj bi učestvovala i Rusija. Tokom debate o budžetu u Bundestagu, Scholz je naglasio da bi pravedan mir trebao da poštu integritet i suverenitet Ukrajine i da ne bi smio biti nametnut kapitulaciju. On je dodao da su prethodne mirovne konferencije održane u različitim dijelovima svijeta, ali je naglasio da ovaj proces mora da se nastavi, uprko sportivljenju koje dolazi iz određenih političkih krugova u Njemačkoj.